svakako, da, utakmicu protiv Kine smo stvarno odigrali predobro i ostvarili pobedu koja je odlična za nas. Očigledno je da nam taj jutarnji termin i odgovara. Kineskinje stvarno ni jednog momenta nisu imale šanse da nam nešto pariraju. Tako da je to dobro i sutra nas očekuje utakmica sa Holandijom. Takođe se nadam da ćemo maksimalno ući u tu utakmicu i naravno da se nadamo svi pobedi. Pa poznate su nam dosta, igrali smo dosta puta sa njima i nekako oni igraju isto tu neku bržu odbojku, bržu igru, tako da treba se koncentrisati na to, da ih poremetimo nekako servisom i da prosto pokušamo da odradimo ono što je do nas. Pa pobeda će svakako doći. Koliko vam da vas utiče ova pozitivna atmosfera u selu, da kažem? Utiče dosta. Da, jeste, stvarno, i utiče dosta, svima nam znači, verujem da svim sportistima znači što je tako, i tako da, eto, pozitivno je sve.